Nastavljamo naš jutarnji program. Naša naredna gošća, gospođa Ljubinka Milinčić, glavna urednica srpske redakcije Sputnika. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. E sad, da li ruske novine pišu ovo što pišu srpski tabloidi? Sve isto. Jel isto pišu? Sve isto pišu. Ruski ultimatum zapadu zbog Kosova, da ova misija Richarda Grenela neće moći da bude kompletna bez učešća Rusije. To otprilike i govori Bosan Harčenko. To smo mi govorili ovde bar jedno 10 puta. Ni to. Nego da se i dogodilo zapravo. Nego što je Grenel došao. Cijela priča je počela kad je umjesto Ise Mustafe za premijera izabran Haradina i on je došao na sastanak sa Federico Mogherini u Brisel i onda je došao do čarke i on je rekao da bez učešća Amerike nema ništa toga. Iako Amerika od njega bude tražila zajednicu srpske opštine, on će to da uradi. Znači nije tražila. Smo sad konačno došli do rešenja. I onda je on ustao, onda je ona ustala i od tada nema nikakvih ozbiljnih razgovora. Evo, Rusija se sad ponovo pozvala rezoluciju. I tad je Srbija već rekla da se slaže da učestvuje Amerika, ali da učestvuje i Rusija. Nije nikakav problem. Mislim da se od početka govori. Tu su možda treba razdvojiti dve stvari. Da li će se praviti ta grupa, komisija ili kako bi se već zvalo, u kojoj bi učestvovali sve te zemlje, uključujući Rusiju, ili ono čemu... Evo, Bosan Harčenko učestvovao od Daytona, Rambujea, kontakt grupe u raznim akcijama. Izgleda, on je započeo, morat će oni da završi, koliko ja vidim. Pa možda i posle da se završi priča. Ali svakako se ta priča završava u Ujedinjenim nacijama i to je ono što Rusija stalno podsjeća, a u Ujedinjenim nacijama u Savetu bezbednosti zna se da bez ruskog glasa ništa ne može da se uradi. Tako da mi imamo tu srećnu okolnost da imamo podršku Rusije i da niko bez Rusije neće moći da donosi odluku o tome šta će biti s nama. To je i Borel poslije razgovora sa predsjednikom Vučićem rekao da Albanci za Kosovo traže i od Amerike i od Evrope nešto nemoguće. Nek traži šta hoće, ali dok mi ne pristanemo, to neće dobiti. Evo, da zbuni taj kompromis koji se pominje i zapravo da Beograd i Priština treba se vratiti na rezoluciju 1244, da će Rusija podržati kompromis koji odgovara Beogradu. Pa, Rusija će podržati kompromis koji odgovara Beogradu u skladu sa rezolucijom 1244. Dobro, ali ovdje često su bile nedoumice da li Rusija podržava nijanse koje stižu iz Bele kuće kada je došao Trump, razgraničenje, razmena teritorija, šta se sve nije govorilo. I Rusija je stalno govorila mi smo za rezoluciju 1244. Bilo kakvo rešenje podrazumeva prestanak rezolucije 1244. Pa to je ono što je najvažnije. Jedino što mi imamo je zakon, pravo i pravda. To je rezolucija 1244. Ako se odreknemo zakona, prava i pravde, nemamo šta da tražimo. Dakle, u okviru rezolucije mi možemo da se krećemo koliko nam taj okvir dozvoljava. Svako iskakanje iz toga dozvoljava svima sve, dozvoljava haos. Zato Rusija i u ovom slučaju i u svakom drugom insistira pre svega na poštovanju zakona. Dakle, vrhovni zakon u ovom trenutku za nas, za te odnose sa Kosovom, je ta rezolucija. To neki intelektualci u Beogradu zovu tapija na Kosovo. Da, to je jedina tapija koju imamo. To je jedina naša tapija koju imamo. Ako se odreknemo tapije, šta možemo da tražimo posle? Zamislite da se ukine rezolucija 1244 i da se napravi neko bilo kakvo telo, kogod u njemu sedeo, koju odluku može da donese? I koliko mi možemo da utičemo na te odluke? Nula uticaja. Prema tome, mi moramo, pre svega nama je važna ta rezolucija 1244 i zato nam je važno da je Rusija... Da se Rusija nje jako čvrsto drži. Pridržava i uvijek je stavlja. I uvijek je pominje. A kako pišu, šta pišu i kako Moskva gleda i na Grenela i na ovu situaciju u ovom trenutku, na ponude i na inicijativu? Da li oni komentarišu, verovatno daleko od toga kao što kod nas ovdje postoji svaka druga reč, rat? Nas se tiče i mi reagujemo na svaki mig i svaki povetarac koji dođe. Ovdje je nekoliko puta govorila da nije u Moskvi sve kako kaže Putin, da izlaze razni listovi, da izlaze listovi protiv Srba, da su na strani Zapada, da su na strani Albanaca. Ima svega u Rusiji. Moskva je mnogo velika država i zaista i kad bi htio, to bi teško neko mogao da kontroliše. Ali što se tiče toga šta pišu i kako pišu, oni čije se mišljenje uvažava, jer mi zaista ne možemo da gledamo šta sve šta ko piše. Baš Twitter ne možemo da gledamo, dobro. To je vrlo jasno. Moskva nema ni potrebe da reaguje na sve to. Moskva je jednom rekla i više puta ponovila.
Bez nas se to neće rešiti. Sad vi pričajte šta hoćete, nek dolazi i Grenel i 10 Grenela. Posebno nervira Moskvu to što oni stalno govore o nekoj brzini, o nekim rokovima. Danas, sutra, prekosutra, za godinu dana, do maja, juna, aprila. Mi se sjećamo da je Donald Trump, predsjednik Amerike, poslao pismo predsjedniku Vučiću i Hašimu Tačiju i kaže ja vas čekam u Beloj kući. Mislim da će oni se oduševiti kako će da sede u Beloj kući. Čekaj, to je bilo prošli jun, kad je on to? Ja mislim da je prošlo godinu dana. Prošli jun, recimo. Pa je bilo da će biti do maja prošle godine, pa do kraja godine, pa sad do početka izborne kampanje. Očigledno da nekakav sporazum bi htjela i Amerika za svoje unutrašnje potrebe. Pa verovatno, svima u predizbornoj kampanji trebaju nekakvi uspesi. Međutim, Rusija nema potrebe da reaguje na sve to. Pričajte vi tamo svoje priče. Trump ide na izbore u Americi, a ne u Rusiji. Rusija ima svoje stavove, Rusija se drži svojih stavova. Sve dok to nju ne dotiče ili ovaj problem na neki način, ona nema potrebe da reaguje. Bocan Harčenko je rekao u intervju pre dva dana da ga iznenađuje to postavljanje rokova. Ali to je već dovoljno rečeno. Nema razloga da sad odjednom krenu iz svog oružja da pucaju. Žurite koliko hoćete, doći ćete jednog dana u Savet bezbednosti. Vidjet ćemo što ćemo se dogovoriti. Kako gledate na to što, evo sada i ova trenutna situacija, svi stavovi, samo da nađem gdje su ove tačke, nakon formirane vlade, tako se ovo ostaju na snazi, nema razgovora na granicama, razgraničenja, zajednica srpskih opština neće imati izvršna ovlašćenja, usvajanje zakona o ratnim zločinima, genocidu i zločinima protiv čovečnosti i agresije, kao i osnivanje instituta za ratne zločine, da će Srbiju tužiti za ratnu štetu, revizija svih do sada postignutih sporazuma sa Beogradom, dijalog se održava isključivo radi priznanja Kosova od strane Srbije. I duboko verujemo da bilo ko od njih tu ne radi pod svojim nekim instinktima, da to jesu uticaji sa strane i da ukoliko neko poželi da će biti drugačiji. A sada se postavlja pitanje što to neko ne poželi kada oni prvi kažu da to mora se rešiti do samih izbora. Ne, ovo je znak da su bilo kakvi razgovori nemogući. Dobro, to nije prvi znak, to je ko zna koji po redu znak da su razgovori nemogući. Ja mislim da mi tu zauzimamo pravilan stav, uvek govorimo mi smo za razgovore, ali mi nismo za ultimativnu predaju. Prema tome, oni neka priča šta hoće. Sve dok ti Greneli dolaze da bi rezultat njihovog delovanja bio ovakav, oni nemaju razloga da dolaze. Ali dobro, neka dolaze, dobro došli, čućemo ih, rećemo im šta mislimo. Zaista sam 100% sigurna da Amerika, ako poželi, može da disciplinuje kosovske vlasti. Očigledno da to ne želi. Očigledno je to nekakvo oružje nekakvog pritiska na Srbiju. I čak i one takse 100% nisu došle iz glave Haradina. Mi imamo situaciju da je Ves Mičel, koji je jedan od pregovarača koji je završio svoju karijeru u State Departmentu, Ani Brnobić i Dačić rekao da će se o jadu zabaviti ukoliko ne prestanu sa lobiranjem za povlačenje priznanja nezavisnosti. Odmah posle toga su uvedene takse. To je vrsta pritiska na Srbiju. Naravno, Srbija nije podlegla tom pritisku. Mi jako dobro znamo da koliko god nam se ponekad činilo i smešno da neka država čije ime ne umemo da izgovorimo povuče priznanje, u krajnjem, kad se bude sabiralo, a već se sabira, mi već smo došli do pola, je tako? Dakle, za jedan smo prešli. Što se tiče broja zemalja, što se tiče samog stanovništva i građana. Onda ćemo sasvim sigurno znati i svi će znati da nijedna odluka koja se donosi u Ujedinjenim nacijama glasanjem neće moći da bude donesena u Savetu bezbednosti. Već ne može da bude doneta. Prema tome, ja ne znam kakva je to država Kosovo koja sve to ne može, koja nigde nema. Evo, Anthony Gottfried, američki ambasador novi u Beogradu, je prethodno bio u Moskvi na funkciji, čovjek broj 2 u ambasadi i u diplomatskim izborima... Izgleda mu se hrana tamo nije dopala, pa je zato došao kod nas. Ovdje reklamira vam srpske restorane. Iznenađujuće brzo je naučio... Išao kod Perke u Moskvi, inače da je tamo išao... Ali iznenađujuće brzo je naučio srpski. I sad, najava njegova je bila da on dođe u Srbiju da... pošto je već iskusan posle diplomatske misije u Moskvi, da suzbije ruski uticaj. Tako je on najavljen ovdje. Kao specijalac američki koji će suzbiti taj kancerogeni
radioaktivni, ne znamo kakav uticaj u Srbiji. Ja mislim da oni treba se potrude da ublaže onaj kancerogeni koji su nam odavno ostavili efekat i da tu pomognu, jer zaista taj njihov kancerogeni uticaj će se osjećati još dugo. A uticaj Rusije teško u Srbiji bilo ko može da suzbije. To je deo srpskog bića, kao što to znamo. I to oni nikako ne shvataju da nije Rusija došla ovde ni juče, ni prekjuče, ni pre 5 ili 10 godina, nego je Rusija tu. Rusija tu uvek. I šta god oni pričali, šta god oni radili, to je tako. Evo, čak nije prošla ni ta priča da je Srpska pravoslavna crkva u Crnoj Gori, odnosno Crnogorsko-primorska mitropolija, zapravo ruska agentura preko koje... Pa zar se Njegoš nije hirotonisao u Peterburgu? Jeste, ali novi, današnji premijer Crne Gore rekao da je Njegoš bio nesvestan sebe i glup. Najmudrija srpska glava, nije crnogorska. I da je on zato govorio da je Srbin, kao i kralj Nikola, kao i sveti Petar Cetinski. Da su oni govorili da su Srbi jer nisu bili svesni ko su. Pa nije bilo Amerike da im kaže da nisu Srbi. Sad su im rekli, sad su ih osvestili. Jer Duško Marković je najveći Amerikanac u Crnoj Gori i on zna. On je osvešteni čovjek. On je rekao, mi smo imali viziju. Kad je 80% stanovnika Crne Gore je bilo protiv, mi smo priznali Kosovo jer je to bila naša vizija. Ja mislim da su oni sad videli šta su uradili i verovatno se još nisu osvestili, te će se osvestiti, ali ako vam na ulici izađe pola države, pola nije, jer to ta brojka koja se pominje... Onda čekate da izađe i druga pola. A naravno, druga će morati da izađe. Zamislite koliko je to. To je kao da ovde 3 miliona ljudi se pojavi na ulicama. Da li može neko to da zamisli? To se nije desilo ni 5. oktobra. Da li ima u ruskim medijima komentara? Naravno, uglavnom se pominje se, govori se o tome i naravno Rusija je na strani Srpske pravoslavne crkve. To je najprirodnija stvar. Druga crkva, što je najinteresantnije, ljudi često ovde zamenjaju neke teze, misle da je Milo ili neko za Miraša Dedeića. Ne, njima ne treba Miraš jer Miraš nije niko i ništa. Njima treba upravo ta Srpska crkva. Ali da bude njihova. Ali da bude njihova. Tu je suština. Prema tome, nije to sukob između Amfilohije i Miraša. Tamo imam posla. Ko je Miraš? Nego je to pokušaj da se Srpska crkva pretvori u neku crkvu koju narod neće. Čija bi to bila crkva ako taj narod neće tu crkvu? Biće još jedna Miraševa crkva sa 3 vernika. Šta je danas najaktuelnije u njihovim medijima? Pošto danas evo čitamo da Kina optužuje Vašington za širenje panike zbog koronavirusa, a opet s druge strane danas vidimo da će od danas zbog koronavirusa privremeno se zabraniti ulaz u zemlju turista koji avionima dolaze iz Kine u Rusiju. A čak i Rusija zabranja. I Rusija danas zabranja. Rusija se graniči sa Kinom. Rusije imaju jako dobre odnose sa Kinom. U Sibiru imam jako, to je prosto odlazak gore, dole, levo, desno. Čekaj, ruske vlasti se iznenade kad vide neki grad u Sibiru od 100.000 stanovnika koji su Kinezi izgradili za 2 meseca. Za 2 dana. Ne znaju ni odakle ti Kinezi. Dobro, znaju baš odakle. Ali zaista, kad dođete na moskovski aerodrom, ti si skoro bio, tamo je jedan od jezika i kineski. Jako je mnogo Kineza. I naravno da se preduzimaju te sve mere. I ono što je važno, kao što je pomenula Ameriku, koja je širila paniku, Rusija je ponudila pomoć. I Rusija je tamo poslala pomoć. Tamo sad nedostaju maske, nedostaje medicinski materijal, nedostaje mnogo toga. Fascinantna informacija da polovina maski koja se zapravo proizvodi u svetu, proizvodi se u Kini. Naravno, ali to sve nije dovoljno za onoliki narod. I pre svega... Kinezi su prvi put priznali juče da se oni nisu snašli kad je izbio koronavirus. Pa dobro, vrlo je moguće da se nisu snašli. U tim preventivnim da će se tom brzinom širiti i pogotovo što on mutira. Vi tamo nađete lek za jedno, a to se pretvori u nešto drugo. Evo, objavljeno je pre neki dan da je u Beogradu pronađe lek za korona. Pa, znaš, neka kombinacija nečega, je li tako? To sam nešto videla. Daj Bože da je pronađeno, što ne bi, Beograd je svet. Evo, danas govore upravo da Tajland je zapravo dao tu neku privremenu, da su to kombinacije nekih lekova. Da li je tamo zaista panika? Mislim, i kod nas je u Rusiji. U Rusiji nije panika, apsolutno, ali se preduzimaju mere predostrožnosti, što je najnormalnije. Ljudi putuju, ljudi rade. Mene sad pozivaju u Moskvu na neki, treba da dobijem neku nagradu za prevođenje. Ljudi dolaze iz Sibira u Moskvu, najnormalnije se
funkcioniš. Evo, oni interesuju i da li redovno čitaju naš Sputnik, da prate šta vi to prenosite. Naš Sputnik. Naš, da. Pa, ne, oni imaju Sputnike, deo RIA Novosti. Tako je, ali prosto sad objasni nama, deo RIA Novosti. Sad ćete praviti proslavu i sad ti si nekoliko puta i objasnila šta je zapravo Sputnik. Je to kao Glas Amerike što je bio? Pa ne, to je Glas Rusije. Ne, nego takva je stanica. Sad vas je pokupo potpuno. Znači, uvredili se Ljubinku, sada ni manje ni više. Pa dobro, da bi se da otprilike tako. Pa dobro, Rusija je imala pandan Glasu Amerike, to je bio zaista se zvao Glas Rusije. I to je postojalo, ukinuto je nešto pre nego što. Prosto su zaključili da je potrebna neka moderni način informisanja nego što je to tada rađeno. I osnovan je Sputnik. Sputnik je agencija koja ima sajtove, radio, sad sve više i više i videoprodukciju u 30 zemalja sveta. I to su zapravo, svako od nas, rukovodilaca tih predstavništava, može da kaže da ima dopisnike u 30 zemalja sveta. Zato mi možemo budemo tako efikasni. Jer je to jedan sistem. To je jedan sistem. Zato kad god je neki ozbiljan događaj u svetu, ljudi odavde uglavnom gledaju Sputnik. I ja sam čak nekoliko puta čitala u razne komentare kako je moguće da je samo Sputnik mogao. Prosto mogli smo jer imamo dopisnike. Nažalost, Srbija više nema dopisnike. Nijedan medij nema dopisnike, možda negdje jednog, negdje dva, a negdje nijednog. Mi smo eto u tom smislu u prednosti. Sad ćemo proslaviti 5 godina. Ako bismo počeli da govorimo brojke, mi smo fascinirani koliko to dobro ide. Zato što, naravno, zato što mi dobro radimo. Na to obisti vas napadaju da si ti taj kancerogan i u ruski utjecaj. Ja kažem, gdje je taj, gdje vidimo? Pa kaže Ljubinka. E sad da si ti tak pojedinac. Ste vi provjeravali vaše ćelije, da li se dele tako lukom? Ne, ne, mi idemo na kontrolu poslije svakog tog gostovanja. Čak i leka, hita pomoć dođe. Zovemo Nadu Macuru da nam pošalje hitnu pomoć kad ti izađeš iz studija. Blokadama. Kad je ovdje bilo Bekarova, nešto smo pričali i onda je ona rekla, ja sam kao htjela da se predstavim, a ona kaže, ne treba mi pričati, dovoljno što pročitam u zapadnoj štampi protiv vas. Sve mi je jasno kako radite, čim vas oni toliko napadaju. Dobra, evo i Hrvatska, sećamo se u Globusu kakva je to bila reportaža. Veliki novinar. Gdje onajki hrvatski novinar traži, ide Dušanovom ulicom, traži. Gdje je ta agentura? Par rešetke, pa bunker. Pa dvoje ljudi na ulazu sa mašinkom. Sa kašnjikovima te čekaju tamo. A onda stiže do tebe. Ali mislim da je ta reportaža je slika zapravo stanja svesti naših ljudi. Najnormalnije je došao čovjek, najnormalnije smo razgovarali i on je za svoju publiku morao da napravi tu vrstu intrige, ne znam zašto, jer je to u glavama Rusija valjda tako treba da izgleda, da to nešto sve bude skriveno, sve nešto tajno. Rusija je normalna zemlja, ista kao sve druge na svetu. Ali promijenila se ruska propaganda. Evo vidimo Russian Today, to djelo je, ona je često efikasnije i citiranije od CNN-a i modernija. Modernija. Zato što ima ljude koji zaista ozbiljno rade svoj posao, zato što je uvijek na svakom mestu. Znate, kad se gleda uopšte bilo koja druga ruska televizija, šta god se negdje desilo, vi ćete kroz pola sata ili sat imati u vestima od našeg dopisnika iz tog dela. Koje dopisnike mi ovdje, Srbija, koje dopisnike ona ima, koga može ona, može čeka. Meni su jednom kad sam radila u Tanjugu rekli, bilo je ona strašan događaj u Beslanu, ja sam sedela u Moskvi, jer naravno Tanjug ne može pošalje dopisnika u Beslan. I meni kažu, požurite, Reuters se brže od vas. Reuters stoji tamo, 10 novinara stoji ispred dvorišta te škole i javlja. Ja čekam da Reuters objavi pa da prevedem. Kaže, požurite, Reuters se brže od vas. Pa kako da ne bude brže? Nekoliko puta smo razgovarali da mi često se o Rusiji obaveštavamo iz zapadnih agencija, medija i praktično o Rusiji znamo ono što se o Rusiji piše na zapadu. I često te predrasude plasiramo u našem. Pa prenose se zapravo i zapravo je tu uloga Sputnika. Prvi put je jedna ruska agencija, savremena, moderna, došla i prvi put se ljudi informišu direktno. Znači ne šta, ne znam, Amerika ili ovaj ili onaj kaže o Rusiji, nego šta Rusija kaže o sebi. Drugo, mi smo zaista imali jedan veliki i važan primjer tokom posljednjeg perioda, rat u Siriji. Rusija je jedina imala dopisnike na licu mesta. Drugi mediji su se ovdje informisali iz neke londonske observatorije od čoveka koji nije bio u Siriji 10 godina. A mi smo imali tamo svoje ljude. Dakle, koja je informacija verodostojnija?
I ljudi su to ovdje prepoznali, naravno. Ne treba više srpski mediji, sad više ne uzimaju sa Reutersa priče o Rusiji i, onome, i o ruskim stavovima, nego preko Sputnika. I to je tajna uspeha Sputnika. Nema tu neke naročito velike tajne. Nema velike tajne. Evo, kakvu nagradu dobiješ za prevod tvoje knjige? To ste neko poskočili kao da je nevažno. Za prevođenje. Ali ti si prevela mnoge značajne knjige, nekad pomenemo. Kako ja kupim neku knjigu? A ono tamo iskoče Ljubinka. Ne, kako ja nađem tu knjigu, ja te pitam. Kao što sam te pitao za ovu knjigu Ubistvo Jesenjina. Prevela si mnoge značajne knjige. Koliko mi znamo uopšte rusku kulturu? Ja sam, kad je prevođenje u pitanju, uopšte kad je naša književnost u pitanju i prevodna književnost, ja mislim da smo mi jedna od najnaprednijih zemalja. Sve što se u Rusiji pojavi, ali isto i u Americi, recimo na engleskom govornom području, kod nas se pojavi neverovatno brzo. Zaista mi imamo jako dobre prevodioce, verovatno zato smo mala zemlja, zato što želimo da vidimo šta se dešava u svetu i mi to dobijemo... Dobro, nas često interesuje šta o nama govore, gde su naši problemi i kako se prema nama ophode, a iz druge strane upoznavanje drugih. Da, naravno, upoznavanje Rusije o nama uvek manje govore nego mi o njima, prosto jer smo mi manje, jer smo manje važni u nekim svetskim razmerama. Ali mi mislimo da svi samo o nama pričaju. Pa dobro, to je lepo. Mi smo, kažu, Rusi su mi to jednom rekli, vi ste mali narod sa psihologijom velikog naroda. Što uopšte ne mora da bude loše. Amerikanci kažu, kao i Rusi. Što uopšte nije loše po meni. Što uopšte nije loše. Postoje Edvard Lutwak. Mi smo 80. godina volili da čitamo njegove knjige. On je bio direktor nekog američkog instituta za strateška planiranja. I svakog leta dolazio je u Evropu i po jedan semestar držao neka predavanja čuvenim univerzitetima. I ja sam ga upoznao u Bolonji gdje je predavao tada i Umberto Eco i kad sam ja rekao da smo iz Srbije, on je rekao mnogo mi je žao, stradat ćete vi. Kaže, ovako kako se vi ponašate, trebalo bi da vas je 80 miliona, da imate jaku privredu, da imate 20 atomskih bombi i da vladate svijetom. I kaže, i onda biste mogli da budete uvaženi. A ovako, kad nemate ništa od toga, vi samo možda stradate. Ali nas i Rusi tako upozoravaju. Pa jeste, suština je, mi smo mala zemlja i naravno kad pogledamo našu istoriju, mi se zaista ponosimo i treba se ponosimo određenim periodima, ali uvek su morali, te naše pobjede su morale da overe velike sile. A mi smo išli i ginuli kao snoplje i danas pričamo o tome koliko smo ginuli. I strašno je što se sve to što smo mi uradili, naši saveznici su nas na kraju častili bombama. To je ono što mislim jest, da je... Jeste, ali evo vidimo obeležavanje u Poljskoj godišnjice Drugog svjetskog rata, gdje ne zovu ni Srbe, ni Ruse. Evo, čak nisu zvali sad i što je bilo u Auschwitzu, ruski ambasador je samo došao. To je jedan pokušaj, ne znam čemu služi taj pokušaj revizije istorije. Da Poljaci ne vole Ruse, to nije ništa novo, oni imaju takvu istoriju. A dobro, a ko je oslobodio Auschwitz nego Rusi? Ja mislim da to ima i malo dete zna svuda, pa i u Poljskoj. Da nisu došli Rusi, ko zna, i te nesrećnici koji su oslobođeni, ne bi ih danas bilo, odnosno možda ih više i nema, ali ne bi ih bilo. Ali eto, to više nije važno. Prosto stvara se novi svet, nova istorija i lako se zaboravlja. Vidimo, Milo Đukanović je bio, a nije bio niko od Rusa. A možda je Milo poslao neku tamo armiju da oslobodi. Nikad se ne zna, saznaćemo u nastavcima. Istorija će pokazati. Kao što je i Tači bio na Elisejskim poljima na proslavi kraja. Albanaca naših kosovskih u Drugom svjetskom ratu također nije fair danas pričati. Dobro, ali Tači je bio zato što se Srbi povlačili preko Albani, verovatno. Zato je bio na proslavi kraja Prvog svjetskog rata. Hvala najlepše. Hvala puno. Hvala vama. I čestitamo na nagradi. Iako se jako pretrčali. Hvala.